Господи, помилуй. Господе, Ти си све реши, своя съвършина, реди от земли да производи разновърсне плодове за употреба и храну нашу. Ти си учинил, Те су три младеча и Данило, канени семенем у Вавилону, били светлих лица до них от негованих у раскоше. Ти сам све добри цари благослови и семенје ово са разним плодовима и освети верни који буду јели од Њега, jer sluge Tvoje prinesuše ovo Tebi u slavu Tvoju i u čast rođenja Hristovog i u spomen oni koji preminuše u blagočestivoj veri. Ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe onima koji ovu krasiš i spomen vrše. Daj im da se naslađuju večni dobara Tvojih molitvama prečiste vladateljke naše Bogorodice i prisnodjeve Marije, čiji spomenušimo i svih sveti Tvojih, jer Ti blagosiljaš i osvećaš sve slavu ženaš i Tebi slavu uznosimo sa bespočetnim Tvojim ocem i sve svetim blagim i životom i Tvojim duhom svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste Bože naš blagoslovi ovaj hleb, žito i vino, svagna sada i uvek vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospodi Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino, duho Tvojim svetim, jer si svet svagda sada uvek i uvekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Naš blagoslovi hleb, ovaj vino, ovo i žito, ovo duhom Tvojim svetim, jer si svet svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospode, Bože naš, ovo Ti prinosimo u slavu i čast rođenja Hristovih i molitva primi se milosrdni žrtvu ovo u nadnebeski Tvoj žrtveni. Amin. Da po načelni vlada. Ti mučenici, že dobre stradače, slovače, i vjenčaše sja, molite sja Bogu Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava Tebje, Kriste Bože, Oh,
očisti bezakonija moja. Dnes blagodacija tako duka nas dobra i si zemši kreslo